Srpska policija nema direktora već gotovo 3 godine. Poslednji je bio Vladimir Rebić, koji je, svedočeći u slučaju Koluvija, rekao da bezrezervno veruje svojim policajcima i da vlasnik Jovanjice govori besmislice. I to ga je očigledno koštalo drugog mandata i nastavka karijere. Ubrzo je poslat u penziju u 50 i nekoj. Od tada menjali su se ministri, ali na mestu glavnog operativca nije bilo nikoga. Ivica Dačić vratio se u fotelju MUP-a pre nekoliko meseci i od tada se više govori o konkursu i o procedurama. Znaju se i neki kandidati, pojedini bi da se kandiduju, ali ne ispunjavaju sve uslove. Možda se još ne zna ko će biti izabran, ali se odlično zna ko će da bira i izabere. Nastavlja Nikola Pavlović. Novi direktor policije mora da ima 15 godina radnog iskustva na rukovodećim pozicijama u policiji, visoku stručnu spremu, kao i opšte zdravstvene i uslove za rad u državnim organima. To su glavni uslovi na konkursu za prvog čoveka policije, bez kojeg je Srbija od decembra 2021. godine. To dosta slično ranijim, s tim da ima tu malo zanimljivih stvari, otprilike tamo se nabraja koje sve koju visoku spremu treba da posjeduje kandidat, pa tu između ostalog piše da on otprilike možda bude i umetnik i medicinski radnik. Konkurs jeste po zakonu policiji, ali sami ti bliži uslovi konkursa se propisuju nižim aktima od zakona. Od posebnih uslova navodi se da je potrebna najmanje policijska obuka osnovnog nivoa, obuka i ispit za strateški nivo rukovođenja u MUP-u. Ipak sagovornici dnevnika uvereni u jedno. Od svih kriterijuma, onaj politički, koji nigde zvanično ne stoji, bit će presudan. On bi trebao da ima ogroman značaj. To je praktično prvi operativac policije i prvi čovek policije u onom stručnom smislu. Ako izuzmemo ministra koji je politička ličnost i on nema ovlašćenja kao direktor policije. Međutim, kod nas, nažalost, je praksa da se i za direktora policije postavljaju politički podobni kadrovi. Sama činjenica da je policija 3 godine bila bez direktora znači da može da funkcioniše i da se njome upravlja iz nekih drugih centara moći. Kogod da bude na funkciji, mislim da mu predstoje ozbiljni izazovi. Znači, mora da usmeri policiju na demonstrante, mora da razbije proteste, mora da zažmuri tamo da je organizovani kriminal, sistemska korupcija, pljačka države. Mi smo u ranijem periodu viđali kako policija bez direktora batina nedužne ljude po beogradskim parkovima, a da niko za to nikada nije pozvan na odgovornost, niko nikada nije odgovarao i niko nije imao potrebu iz MUP-a da objasni da li postoji tu komandna odgovornost, da li postoji individualna odgovornost i šta radi taj sektor unutrašnje kontrole. Ako ste dobri sa ministrom iz bilo koga, iz bilo koje političke stranke da dolazi, vi ćete proći, imat ćete najviše šansi da budete direktor policije, a ne da li su vaši rezultati najbolji ili ne. Direktor policije nema samostalnost u svom radu, pa se njegov izostanak nije ni osetio. Funkcija je uvedena 2006. godine zakonom o policiji. Direktor je na čelu direkcije policije, koja je svojevrstan institucionalni naslednik nekadašnje javne bezbednosti. Pozicija služi kao operativni komandant policije, sa izuzetkom specijalnih jedinica za čije se angažovanje mora dobiti dozvola resornog ministra. Direktora na predlog ministra unutrašnjih poslova postavlja Vlada Srbije s mandatom od 5 godina. Prvi je bio Milorad Veljović u 2 mandata, a od 2016. Vladimir Rebić do 2022. godine. U javnosti su se od prethodnih godina, od kada je funkcija upražnjena, pominjala 3 imena. Šef beogradske policije Veselin Milić, koji posle tragedije u Ribnikaru nije više u igri, po mišljenju sagovornika, Tomislav Radovanović, koji je do postavljanja Orlića za direktora bio vršilac dužnosti te funkcije u Bezbednostnoj informativnoj agenciji, a spominje se i Ninoslav Smolić, sadašnji načelnik uprave kriminalističke policije. Srpska policija, ako je to uvedeno još davno, srpska policija nikad nije imala pravog direktora policije. Kod nas uvek ono izgleda moramo da biramo između dva lošija rešenja, ali negde s obzirom da je Ninoslav Smolić prošao linije rada UKP-u, mislim da bi on možda bio bolje rešenje. Naravno da mi smatramo da ima mnogo boljih rešenja od njih dvojce, ali za sada figuriraju kod najozbiljnije rešenja njih dvojce. Iako postoje brojni primeri profesionalnih pojedinaca u okviru MUP-a, sagovornici saglasni oko njihovog angažmana u tom sektoru. Protekla decenija je pokazatelj da u MUP-u nema mesta za profesionalce. Profesionalci u MUP-u su skrajnuti i oni
prosto tavore, tako kako tavore, a na ove visoke pozicije čak ja mislim i ne razmišljaju da konkurišu. Profesionalac u MUP-u ima ogroman broj, međutim danas profesionalizam nije ono što je nekada bilo, dakle da to bude merilo broj jedan, nego je izgleda poslušništvo preuzelo tu funkciju. Direktor policije bi jedini mogao da rukovodi MUP-om umesto ministra. On je neko ko obezbeđuje sredstva za rad i da se izbori za bolji budžet, što nije slučaj sa poslednjim rebalansom. Konkurs je raspisan, uslovi poznati. Rok za prijavu je još 2 nedelje. Nikola Pavlović, Televizija Nova.